Ja sam ga čuo prije nego sam ti rekao da ga čujem. Ovi dečki tako svi igraju tu igru da je to strašno. Biti je to postalo ono igrač čitar na igraju. E, pa ja isto imam takav osjećaj da, ono, skinut ću se. Neću gledat, ja sam izašao van, uopće neću ne gledat.